Maloletnik je ubio Simeunovića nakon što je on odbio da mu da sok koji je kupio. Moje dete je 8 sati fizički i seksualno zlostavljala grupa devojčica. Oh, i sve to je snimljeno mobilnim telefonom. 17. maj 2008. Devojčici i dečaci 7. i 8. razreda osnovne škole Sonja Marinković iz novosadskog naselja Grbavica početkom ove nedelje su nedaleko od škole tukli učenicu 8. razreda i naterali je da jede travu, a zlostavljanje su snimili kamerom mobilnog telefona. Šta radiš? Šta radiš? Sam ti rekao ovde da staneš, ovde, znači grupno da ne snimaš. Gledam čoveče, od prošle nedelje nisu gledali, da znaš šta ličim, da rosti ovo liče. I ti gore s tim svetom, šta radiš? Šta radiš? Znaš da kako sam izgledao da sijem ko božićna jelka? I vi publika vi znate što treba da radite. Znači, jak aplauz kad to kažem, jel se? Ajde se krene, ajde! A, ne znam ko što si direktor, uradila sam nešto, trudna sam, neću da odobijem. Ajde, ajde, hoćemo li? Da. Dobro, znam da uveče, da. Ajde! Počinjemo, idemo, tri, dva, jedan. Stvarno ne znam da počne, ajde, počela priča se mogu. Dobro, evo, da počnem od početka. Testove direktora. Pa ne, mislim, to su testovi koje radite svake godine.